Današnja gošća je prava Beograđanka. Starija generacijski čak i od mene. Ja sam četvrta generacija Beograđana, a ona je sedma generacija Beograđana. Ovo je ko dijamant u Beogradu. Lajkujte emisiju. Recite vi meni, kako su izgledali Beograđani nekada? Da, imali smo jedan, da kažemo ovako, napravljen kao neki mali skup, koji je bio posvećen upravo knjizi koja se pisala o Beogradu, o starom Beogradu, i onda su tu svi koji su imali od svojih predaka neke slike interesantne vezane za neke situacije. Konji, kočije, iz raznih tih vremena, zgrade, kako su izgledale, cilindari, kako su se oblačili, sve to. Recimo, moj potati deda, on je bio jedno vreme direktor ovog oficirskog doma, gde su sad... Dom je naš, što ste sada govorili za vreme. Jeste, pa tu su se balovi u stvari održavali, na to su oficiri bili glavni za balove. Nekada su oficiri bili elita. Da, jeste to. I kad neko uda čerku za oficira, to je bilo... Jeste. I moj teča bio oficir jedno vreme, to on je uspao da prebegne. Živ, da radio je posle za Ujedinjene nacije, znao je jezike. Ma nemojte odlične prebogu, vi pričajte kako je to... Beograd, kako izgledao? Prvo Beograd... Ponašanje Beograđana, kako je bilo? Prvo Beograd, da kažemo, populacijski gledano, demografski. Znači, demografski Beograd je drugačiji izgledao. Znači, sastav građana Beograda je ipak bio, kako da kažem, građanski. Znači, ja ne volim reč ovu građanisti, meni to nekako zvuči... To mi je jasno da treba da označi one, jel, koji su zapravo... Komunističke potomke. Jest, decu komunizma, što ja kažem, koja još uvek postoje, kao što vidimo, postoje. Da, sad su i unuci već. Tako da, to je bilo vreme, moram da kažem, u nekom smislu najnaprednije, moramo da se setimo da su tad već počeli, postojale su stranke, postoje parlamentarizam, postojali su, naravno, i borbe njihove, ili tako, ali... Izbori, mislim da su bili slobodniji i više po demokratskom principu nego ovi sada, poslednjih, od 45. na ovamo. Tako da još uvek se nismo izborili na taj nivo, pa i ovaj Sretenski ustav iz 35. je bio vrlo modern ustav, je li tako? Zaštitnik privatne svojine kao svete svojine, oni su nam uzeli sve, je li tako? Komunisti, tako da ovaj... Mislim, Beograd je imao divne zgrade i ja mislim danas najlepše zgrade su te i treba ih renovirati. Ja kad kažem za Beograd, umesto ovo što lošim materijalom grade zgradu na zgradu i ovo što nam sad ove poplave ispadaju i rupe i sve ostalo, mislim, bilo je daleko sređenije i uređenije. Manje stanovnika, nije bilo zagađenosti. Stanovnici naši, dok mi nismo osnovali univerzitete, su se školovali mahom na zapadu, više na zapadu nego istoku. Školovali su u Rusiji nešto i školovali se u Austriji, u Beču, u Švajcarskoj i Nemačkoj. Nemačkoj i Francuskoj. Kasnije. I ovi koji su u Francuskoj, evo moj dede na Sorboni, on je tamo i doktorirao prava i moja tatina tetka koja je prva u stvari žena advokat u Srbiji, Trivković i oni su u Krunskoj tu imali onu vilu, gde sad Teslin muzej, ja mislim da je to ta vila. Oni su faktički svi završavali, oni su dolazili sa onim zadani demokratskim idejama, jer to je bila Republika Francuska, ili tako, posle ovih revolucija. Tako da, u zavisnosti gde su školovani, oni su na taj način to donosili. I dede posle bio u Briselu sa bakom. Baka je to bila vrlo emancipovana, zaljubila se u njega i otišla je nevenčana, s tim što su se u Rumunskoj pravoslavnoj crkvi, ali nema srpske u Parizu, tu su se venčali i prva moja najstarija tetka je rođena tamo. Kad mu je otac umro, vidite vi šta je patriotizam. Ipak smo bili veći patrioti nego sada. Otac je bio advokat, relativno rano umro, imao je 60 možda godina. I on se onda vraća, napušta, ja čuvam njegov diplomatski pasoš i sve to majka čuvala, sad nema majke, ja sam to sve preuzela na sebe, jedina, i od te linije majčine Stojanovića i grobnicu i sve, kako da kažem, neko mora čuvati tu tradiciju i ja sam dosta od njih slušala i ja sam tako
prosto, što bi rekli, zadojena tim mlekom, znate, i ne, a možda su malo i geni, kažu, moj dede je bio visok, krupan čovek, ne fizički, ali kažu intelektualno u smislu govora i toga, da faktički sam ja povukla tu neke gene i ima tu nekih, nešto te vuče. Jer politika je deo života, znate, kad kažemo političar, to je ovako sad jako ružno reći. I meni kad neko sad kaže šta hoćete, ko vređanje, šta hoćete vi političari, ja odmah se povučim i kažem čekajte, ja nisam nikakav političar, ali politika je deo života, evo, živimo sa tim. I ne možemo prosto da to nekako isečemo, je li tako? Kad pošteni ljudi neće da se bave politikom, onda lopovi se bave time i unakaze profesiju. I to je u stvari velika greška što smo mi to, nekada su nam političari ipak bili neke istaknute ličnosti tog vremena, bilo da su bili pisci, bilo da su bili filozofi, advokati, doktori, eto drugi mi je bio potpredsednik vlade za vreme Obrenovića, po tati, on je bio doktor. Znači, svako ima svoju profesiju i treba u njoj da se ostvari, dokaže i stekne iskustvo. Pa tek onda treba da mu bude čas da uđe recimo u tu skupštinu, je li tako? To je recimo moj pogled na politiku, ali to nije pogled ovih posle 45. Njihov pogled je drugačiji, kako se ulazi u skupštinu, kako se ostaje i šta se radi, je li tako? Tako da mislim, naša borba u skupštini je bila osuđena na propast, jer recimo ja sam bila samostalna poslanica i to ne 4, nego 2 godine, jer sam kasnije došla na mesto nečije, po zakonu, i ja sam postavljala ta pitanja i sve to, ali ja nikad nisam dolazila na red, znate, oni prekinu skupštinu i ne može narod da me vidi preko televizije da govorim. Jedino se sećam da sam Lončaru pomno me pratio, ministru zdravlja, jel mi znamo ko je Lončar? Jeste. I odgovorila na onu čuvenu, pa nestao, ali kažu sad ponovo se pojavio, ali u jednom trenutku jeste, jer bilo je tu više stvari. Ne samo onaj zločin protiv čovečnosti za vreme COVID-a. Mislite na koronu? Koliko ljudi pobijeno nepravilnim lečenjem bolesnih od takozvane korone, za koju se danas znate, u stvari bilo otrov koji je širen. Da, jeste. E pa tu je pitanje obdukcije, vidite, oni su zabranili obdukcije, ali u nekim zemljama su obdukcije urađene. Pa može da se ekshumira. E sad, ko zna šta bi našli? Ja verujem da bi našli, vidite, vraćam se samo na ovu jednu rečenicu. Ja sam se tad borila protiv tog, kako da kažemo, podzakonskog akta na transplantaciju, odnosno donatore. Da svi koji nemaju okolinu, blizak rod pored sebe, da može na njima da se radi. Znači, vadite im organe. Znači, da podsjetim kako je bilo. Donesen je zakon da smo svi donatori, osim oni koji odu u opštinu i napišu da neće da budu donatori, što je otvaralo odličnu šansu za trgovce i ljudskim organima. E, to sam ja govorila. A sada se radi, uzimali su nam DNK sada kad smo htjeli da idemo. I sada se na osnovu DNK tačno zna ko je odličan donator. Tačno, pa da, to je jako bitno, da ne bi odbacio. I onda sada će, kad BlackRock pokupuje Srbiju, kada se prodaju ova javna preduzeća, onda će se pojaviti i privatne bolnice i privatne hitne pomoći. Pa će privatna hitna pomoć da bude u stvari lovac na donatore organa. I oni će tačno da znaju osoba ta i ta u Požeškoj ulici na toj adresi, ide u osnovnu školu 7. razred, prelazi pešački prelaz na tom mestu u 11.15. Naleti motorciklista, sruši je, minut kasnije dolazi hitna pomoć, pokupi to dete da ga spase i naravno ne spase ga. I onda saopšte da je dete umrlo, učinili su sve, duži su 5.000 evra, to je privatnoj klinici, ali direktor je rešio da se oproste to i vrate dete. Ono izvađeni su i organi, jer se organi ne uzime od mrtvih ljudi, nego živi. Ne, tačno je. Prema tome, to je bio put u stvari u kriminal, trafiking, transplantacija ovih organa za transplantacije. A sad su, i to sam ja o tome govorila i jasno pomenula reč kriminal i upravo ovo što ste rekli, da ja ne ponavljam, i upozorila na to i da ja neću glasati. Mogu vam reći, na moje veliko iznenađenje, još uvek je tu bilo ove neke opozicije, Demokratska stranka, ovi oni, bilo je neke. Moje kolege iz doktori iz, recimo, Demokratske stranke su bili za to da se donese, da bude tako.
Znači, moraš da odeš u opštinu. Ali šta je? Jeste. Od početka, od osnivanja. Oni su i dobili na vas. Pa da. E, pa to je pitanje. Zato ja kažem, ja sam osnovala to udruženje za demokratiju Davidović Grol, ja ga ne koristim, zato što, mislim, sve to mi je da to držim, da mi se ne ugasi u registru, da sačuvam tu tradiciju. Kako je ta organizacija? Pa to je udruženje, tu je bio i Đorđe Janković, ako ga se sećate, profesor koji je po čudnim okolnostima, tako, nestao. On je bio sa nama isto, on je bio veliki isto Srbin, koji je radio baš na tim arheološkim dokazima, jel, šta je srpsko, šta nije. I tako ti divni ljudi tog tipa nestaju. Nestaju na ovaj ili onaj način. A ovo sa transplantacijom je vrlo opasna stvar, ona se može zloupotrebiti i to jeste zloupotreba. Te zakone kraju donesene, jel tako? I donesen je većinom. Znači ja i možda još par ljudi je glasalo protiv. Eto. I to je meni pokazalo da se ja nalazim u skupštini, u stvari ljudi, gde ja sam opet kao čir na nosu, znate? Štrčite. Vi se nalazite među piranama. I onda ja u onom holu gde može kao da bude za novinara, održim na svaku tačku, aktuelnu, svoj govor, koji je uvek naravno protiv, koji kritikuje vlast, kritikuje, daje argumente zašto protiv i tako dalje i trudi se da da neko rešenje. Ako ne damo uvek i neko rešenje, onda ne vredi samo pričati, je li tako? I ali to nisu prenosili. Ja sam pitala jednom, a gde su novinari, ja ih ne vidim, vi samo slikate ovde mene. Pa kaže, oni su tu negde gore. Znači, to je bilo zatvorenog tipa, narod za to nije ni znao. To je parlament sajt. Znači, morao bi da zna da postoji... Koje su vaše najveće bitke u parlamentu, osim da glasate protiv obaveznog doniranja? Pa bilo je to to, onda je bilo posle pominjano i za... Sve je pripremano, sve su to planovi dugo pripremani, iz toga vidimo, bila je priča o obaveznoj vakcinaciji. Već je bila priča... Da bude zakon, da obavezna vakcinacija... Da, podzakonski akt da bude obavezna vakcinacija, što je i doneto za vreme COVID-a, sećate se, znači... Pa nije bila obavezna. Donao je on taj podzakonski akt, ali nikad nije... Ko je donao? Parlament? Da. A ko je gurao tu priču? U parlamentu? Pa nije tad parlament ni radio, mi smo bili u onom varednom stanju godinu dana i posle tog... To je krizni štab radio? Pa to je radio krizni štab, vlada, ministar Lončar... Za istoriju da spomenemo ko su ljudi bili u kriznom štabu posle odlaska Nestorovića. Da, pa bila je Kisićka, ona je ostala. Na čelu je bio Kon. Kon? Tu je bio... Hajde da kažemo za Kona. On je vojni lekar, u koga je država pravila da bude vojni lekar, da u slučaju neke pandemije, on bude na čelu toga da organizuje to. Kada je počeo rat 1991. on je zbrisao iz vojske, postao civil, znajući... Otišao u gradski zavod za javno zdravlje, da. Za javno zdravlje, pa je onda doktor Kon uvezan za vakcinu, za... Novartisovu. Novartisovu, svinjski grip ili ptičji grip. To je svinjski grip 2009. Sa Tomicom Milosavljevićem. Jeste, sa čuvenim Tomicom Milosavljevićem i oni su išli na saslušanje, istraga je vođena. Onda on si kajio sve. Bačeni su milioni, milioni su bačeni, jer oni su naručili isto koji je ovaj naš. Znači, Kon i Tomice Milosavljević... I koji je odgovarao Vukajlovićka iz Fonda za socijalno osiguranje. I još jedna dama je razgovarala, koja je potpisala, ona je bila službenik, pa sve naredili da potpisa. Jeste, to je Vukajlovićka kao službenik i ona je bila u zatvoru. I onda se tu... A ovi su se dvojice izvukli, Kon i ovaj. Da, zato što su se dvojica manjinski. A inače na spisku, sve vreme je na spisku, spisku svih i Novartisa i Pfizera i ovih dokazano Kon. Znači, on je na njihovom spisku. Da, on je njihov plaćenik. Naši lekari se vode na njihovim spiskovima i njihovi su plaćenici. Ali Kona nisu sveli da diraju, zato što on u stvari nije Jevrin, on se predstavlja kao Jevrin, on je po ocu Jevrin i ne ide u jevrijsku sinagogu, nije vernik. On se najviše uplašio kada je narod došao da mu demonstrira ispred prozora. Jeste. Što znači da je to neki od načina. Eto, to treba zapamtiti. Nije način ovde mi stojimo, oni nas odvuku na autoput pa šetnja. Nije to način. Apsolutno, ja to stalno ponavljam. Ispred prazne skupštine ili prazne pošte, nećete nikoga uzeti. I to u večernje vreme kad ne može čak ni pisarnica ništa da vam primi. A mi hoćemo da napišemo zahteva, zna se koji je, da... Aleksandar Vučić, Ana Brnabić kao premijer i čitava vlada daju na poziv ostavke.
argumente imamo i da se to pravno sroči i ostavi. Nema veze što oni neće. Ako ne da ne opoziv u ostavku, sledeće je da narod, kad ga ima 500.000, razreši njih. To je sledeće. A sledeće bi bilo onda šta može, pošto je suveren po drugom članu Ustava, koji ja moram da poznam, eto, bila sam i poslanik, da smo mi u stvari nosioci suvereniteta. Znači, nije ni predsednik, zna se šta su predsednici. Tako je, oni su svi službenici naši koji treba da nam služe. A oni su okrenuli to na opačke da upravo oni budu ti koji čak i privatno nama, što bi rekli iza leđa, da narod pojma nema šta se dešava, privatno negde pregovaraju, pristaju, to se prihvata, proglašava i tako dalje. I naravno sve se to radi iz interesa. Koliko para je u principu dato kao mito da Srbija kupi Novartis vakcine? Da. Pa strašno. Jesu to milionski iznosi? Kako da ne? I koliko se daje? Ovo sad su milijarde u pitanju. Ne, ovde kod nas sam u Srbiji, mislim. Pa da, u Srbiji mislim da su milijarde sad kad je bio COVID. Koliko smo dali para za vakcine? Pa ne znam tačno, ali oni to i kriju. Koliko je on nabavio respiratora? Jako mnogo. I nije to da kažu dakle i kako. A ti respiratori... A respiratori ništa nisu mogli da pomognu. Ne, respiratori su ubijeli. Zato što... Jer respirator, ako ne zna kako se radi sa respiratorom... Prvo to, a uglavnom nisu znali. Samo anestezijolozi znaju, to moram da kažem. Anestezijologa nema toliko tamo u Novom Pazaru i ne znam gde po Srbiji da spašava narod. Nisu ljudi uopšte znali da upravljaju time. Druga stvar, koji su to bili i kakvi čiji? Ja sam bila direktor KBC Mišović... I tu sam dala ostavku posle 2,5 godine. Nijedan mandat nisam, jer sam videla da oko mene zakon o javnim nabavkama moraš da imaš više ponuđača i da najpovoljniju odabereš, a da je ipak kvalitetna. Međutim, oni su imali već svoje odranije i nastavili su po starom. Taj, da kažem, tim oko mene. I kad sam ja shvatila da nemam tim, ja sam dala ostavku. Da idemo ovako. Znači, u bolnici Dragiša Mišić, koje godine je to bilo? To je bilo 2000 i... Pa ja sam odmah izašla kad se videla da su ovo Soroševa revolucija i da 6. oktobra nema. Pa, znači, ja sam bila od januara, to je početak januara. Kad su bili oni... To nije početak, negde sredina januara 2001. do 2003. 2003. ja pišem na pozivu ostavku, tad je bio Tomica. Tomica je isto tad nešto se sklonio. Ostao je njegov zamenik koji me je molio da ostanem. Ja naravno nisam htela, uradila sam dosta za tu bolnicu, vratila dugove, poskidala kamate. Prethodni Julovac, Raša Šćepanović je bio valjda 4 mandata, što je protivzakonito, naravno. Oni su se svi borili za mandata, oni su se svi borili za nameštene. Zato što je mogućnost da se uzima provizija. Jer tu su očigledno mogla se uzimaju velike pare. To je farmaceutska mafija. I sad se pojavljam ja koja sam iz potpuno drugog sveta i meni dolaze ovi dobavljači, nabavljači, pa da, pa ne bi to nikad ni moj deda odradio, moja majka bi se zgrozila, prevrnula u grob. I otac isto. I šta da vam kažem, i sad oni dolazi i kaže meni taj neki Max, to je baš neka firma Dräger, ovi recimo što imaju dobre respiratore, znači te dobre, ali skupe, jel? I sad oni su navikli pre mene da posluju s ovima, oni dobiju više para, a deo provizije dobija ovaj koji s njima posluje. I sad dolazi Nada da posluje s njima i ja tražim najpovoljnije i tako dalje i tražim da oni onda to i servisiraju i sve to da uđe u cenu, da što više izvučem. I onda jedan dan mi dođe taj Max, kaže, znate šta, moram vam nešto priznati, vi ste nama najteži ovde, mislim po redu, jel, smenjaju se direktori. Kaže, sa vama smo najmanje mogli da zaradimo, a to je zato što ja nisam poslovala po principu provizije. I onda mi dođe koleginica i kaže, sa te javne nabavke i to, i ja vidim da oni to, pravnica koja vodio se to sve namešta, pravnica kupila stan, možete misliti. Onaj jedan kolega kaže, meni ako imaš novac, najbolje uloži u nekretnine. Ja u šoku. Kakav novac, odakle novac da kupim nekretninu? Znate koliko košta neki stan, recimo? Strava. I meni je bilo jasno i onda sam ja uradila dosta, pacijenti bili zadovoljni. Ja promenila hranu da za novu godinu dobiju, ne znam, i kolač, i pljeskavicu, i ne znam, za Božić sarmu i sve ostalo. I otvorila apartmane i renovirala tu jednu zgradu. Hvala Bogu da jesam, jer
prethodnik je zaključao da bi izvukao pare. Nije uopšte to bilo toliko oštećeno. Uz male popravke prozora i nečega moglo je to da funkcioniše. Ali oni su je doveli u stanje da ne funkcioniše, znate? Pa i danas se to radi, mislim, to je sve poznata stara priča. Znači, ja sam isključen. E, i onda sad kaže, s vama ne možemo da poslujemo, a mi kažemo, uzmi bar jedan laptop. Ja kažem, ja da uzmem laptop, da ga iznesem iz bolnice i da imam u glavi, ne mora čak niko da zna, ali da ja imam u glavi, da sam ja taj laptop dobila na šta? Na nešto što sam nekom učinila. Ne, ja nikom ne činim. Ja pošteno poslujem. Onda dolaze Česi da nam kao daju pare za neku renoviranje urologije. Imali smo dobru urologiju, koja nije uopšte bila toliko oštećena, ali su i oni srozali do temelja, do zemlje, iskopali u dubinu, morale sad sve iz početka. I lepa je ta zgrada. I sad oni odjedan put daju, pa čekajte, a šta vi dajete? Ja treba potpišem ugovor, otac me naučio, ništa ne potpisuju dok ne potpiše ekonomista i pravnik i sve, onaj za tehničkim, da. I ovo, jer jako smo mi tu zaraženi time da nešto ne prekršimo zakon. Tako sam ja vas pitan, i to nosim u sebi. I ovaj, i sad oni dolazi, pojavljuje se jedna osoba koja će u stvari da uzme pare od češke vlade i pojavljuje se ambasadorka Češke. Znači i ona je u nekom dilu i ona dobija sigurno deo para. Koja je to godina da bi znali koja ambasadorka? To je, pa sad ću reći, 2002. ne mogu da joj se setim imena, žena je bila. I dolazi, dolazi, jako su uporni sve sa tim ugovorom da ja to potpišem, a on će meni da isporuči čelik, možete misliti? Čelik? Čelik da mi isporuči kao u toj vrednosti. U stvari opet njegova zarada trange frange i to pošto nema gde u dvorište bolnice da istovari čelik, što je zakonom zabranjeno. Znači ja treba prekršiti zakon, ne dolazi obzir. Drugo, šta će meni čelik? Jer ja mogu od čelika da renoviram zgradu? Ne mogu. Znači, meni treba novac koji će se uložiti u sve što podrazumeva renoviranje. I tako sam ja njih mrcvarila i nisam potpisala. Kada ste renovirali bolnicu? E, posle mene ko je bio, mislim da je Saša pokojni, on je bio zamenik, ovako je bio okej, ali nije bio... Ipak mog kova, moram da kažem drugačije, su verovatno nešto potpisali i ja sam videla sa prozora te zgrade, pošto je to bivša železnička, taj deo bolnice. On je bio pogođen onda onim... Da, bombardovanjem 99. I videla sam stvarno ostatke, znači to je bilo više, a nešto su odneli, ali još ostalo tog čelika bez veze. Ali on je nekako sa njima izašao na kraj, ali na koji način? Na nepošten način. I tu je neko od njih, naravno, naša strana, tu bi ja bila da sam pristala, a ne bi sebi oprostila. Šta da nosim greh sa sobom? A dakle vama te tako lepe i skupe naočare? To Dejana Lučića. Cepter. Cepter, pa da. Te cepter naočare spasavaju ljudima... Da ne dobiju katarakte. Moramo sad u ovim godinama vodimo računa, ide vreme katarakte. Treba sad da se sačuva žuta mrlja. Žuta mrlja i treba se sačuva retina, naročito kod dijabetičara koja propada, ali tako i sve ostalo. Tako da umesto da pijemo one tablete koje su verovatno opet neki online sistem prevare, što nam daju kao reklame, bolje da nosimo cepter naočare. Još nešto, ove cepter naočare deluju na poboljšavanje raspoloženja. Sad ću vam objasniti zašto. Ove naočare su blago, ajde da kažemo, ofarbane. Vjerujem da daju vam svetlost kao kad zalazi sunce. Da, a to je najlepše. Kad zalazi sunce, onda je najlepše. To je najlepše. To javlja pozitivno osjećanje kod čoveka. I kad gledate svoju ženu, kada ste 30 godina u braku, vi ste zaljubljeni u nju. Kroz ove naograde kažete, Bože, kako si mlada i lepa, ljubavi moja. Ja sam dva spota, pošto... Pišem pesme, znači, pa taj tekst je moja pesma, imam prijatelja muzičara koji je sjajan, mislim, akademski muzičar, on mi je komponovao i svira, i onda smo mi snimili spot. I baš smo hvatali taj period tog zalaska, do duše, eto, naš Beograd, nešto na Adi, nešto u konaku Kneza Miloša, i tu su divni spotovi, i muzika je dobra, a i tekst moj je dobar. Znači što možete da uradite vi? I to je baš taj zalazak, čak se vidi kao i neki oblačić, ajde sad ne idem u ovaj ezoteriju, kao neki oblačić iznad mene dok ja lepršam po onoj travi među drvećem, a on svira ovde na gitari to,
Tako da to je toliko lepo, mislim, ja ne znam sad, ja nisam biznismen u tom smislu da komercijalizujem to, ali to su mnogo lepe stvari koje smirujuće deluju, to što vi kažete. Mir u duši, mir u srcu, a pamet onda radi. Htio bih da vam dajem jednu ideju. Pošto ste pesnikinja, a imate prijatelja koji se bavi muzikom, da napišete pesmu, odnosno himnu moralu, a da se za osnovu uzmu neke borbene sovjetske melodije koje izazivaju ljude na akciju, a da se pesma prepeva na različite jezike, pre svega na francuski, italijanski, španski, i da se peva moralu svako na svome jeziku, a melodija je ista, kao sa internacionalnom model. Ja imam pesma o moralu, znate koliko imam tih pesama, a inače ova je napisao himnu Naša nada. Ali dobro, to je meni moja borba ova sa COVID i ostalo. Ja sam pogodio? Nije, možda jeste, ali nema veze sa mnom. Ajde, pričajte mi da ste bili nešto malo mlađi, kako su vam se udvarali. Jesu, ali sad ovo nema veze. Ta vaša karizma, pokret. Da. Jeste. Ali nekako mi nisu prilazili. Bojali su se. Ja stalno kažem, Bože, šta je tu meni odbojno tako da mi ne prilaze, a prilaze ovim mojim drugaricama koje su daleko manje privlačne. Ima jedan trik kod udvaranja. I posle mi rekao, sad skoro kolega, znači prošle godine, kaže, znaš, Nada, tebi je bilo mnogo teško prići. A majka mi je i govorila, ti se pogrešno ponašaš, ona, majka moja pametna, ona je recimo bila isto umetnička duša, svirala od četvrte godine klavir, sjajno. A zašto ste vi profesor bili na fakultetu? Ja sam za internu medicinu, to vam je najveći ispit, to vam je. Cela medicina. Jeste napisao neku knjigu iz interne medicine? Jesam, i uža oblast interne medicine, pošto ona ima kardiologiju, pulmologiju, gastroenterologiju, ja sam endokrinolog, znači žlezde sa unutrašnjim lučenjem. Epo, ova epifiza o kojoj pričamo i o kojoj sam, ona je, a da, i tiroidna žlezda, sve to spada, to su žlezde. Epifiza je posebno u mozgu, ono nadja što nas spaja sa spoljnim svetom, sa tim signalima, sa onim što ne možemo pomoću ovih postojećih čula da vidimo, spoznamo i dosegnemo, ona ima to. Ali vidite, oni su, kažu da ova pet elektromagnetska mreža, ja sam to jako pratila, to uopšte nije teorija zavere, to je sad sve dokazano, kažu da je ne znam koliko 25.000 već naučnika potpisalo o štetnosti i navelo sve to na osnovu studija, eksperimenata, ispitivanja, nije to tek tako, da ovaj bi trebalo da se ukine, jer jako loše deluje na čoveka, na njegovo mentalno stanje, vodi u apatiju, depresiju, gubitak volje, ili pak može u zavisnosti od frekvence da vodi u agresiju, znači ono, povedi me da ubijem, je li tako? E sad, dobro, ovo su posebni psihološki programi, ova vođenja ubistva, samoubistva i toga, a ovo su tehnološki, znači tehnološki može to da se izazove, i zašto smo mi tako nekako... Kao što se na daljinu vozi automobil, ako može da se na daljinu vozi čovek. Na daljinu može i da se ubije čovek, jer on kad naređe, antene su sad bitne, one su na maloj razdaljini, bazne stanice su na većoj, a antene su na maloj 150, recimo, metara, do 200, neki kažu čak i 100, i onda kako su poređene jedna za drugom, to stvara određeni fluks. I vi recimo sad hodate, vas prati taj fluks, vi ste ušli u to polje. I ako oni menjaju frekvencu u tom polju, oni apsolutno utiču na vašu frekvencu. Jer naš organizam jeste elektromagnetni. Mi, znači, posedujemo i magnetizam i elektricitet. I samim tim primamo to. Znači, možemo to da primamo i razmenjujemo. I to su oni i upotrebili sada u ovome kako mogu faktički time da povežu ono sredstvo, jel, ubitačno koje daju i sve što je sastav toga, kako mogu da povežu sa tim mrežama, pa i kompjuterima, znači potpunom kontrolom, manipulacijom i tako dalje. I ovo što vi kažete, ta naučnica, doktorka Begović, ja mislim da je to i Ljepović jedan put rekao. Jelena Begović, da. Jeste, ona je došla upravo da bude
kako da kažemo, vođa tog tima, da, tog tima za genetiku. I taj tim za naš srpski gen i genom se proučava, ne slučajno. Pravi se baza podataka, to je ono što ste malo prepomenuli, vezano i za transplantaciju. Znači, višestruko korisno, a može se napraviti onda ovo što su Rusi u Ukrajini, zašto su uništavali te laboratorije, zašto se... Imali su oni podatke, pa Ruska obaveštajna služba mora to da zna šta je tamo bilo i zašto se koristilo. Oni su recimo u jednoj bolnici od onih srušenih za vreme ovog sad ukrajinskog rata našli su tačno ostatke onoga što je upotrebljavano kad se ljudi, kako da kažem, režu, tranžiraju i kad im se vade organi. Dokazni materijal toga je tu nađen. A onda posebno ovo pitanje DNK ruskog, slovenskog gena, znači kao i našeg slovenskog, da se na njih onda... I poljskog, i hrvatskog. I onda su krenuli s tuberkulozom. Jedno vreme je već počelo u Donbasu, baš u Donbasu, znači da je proruska populacija, počeli su da odjedan put tuberkuloza, jel nađen je lek, nje manje ima, nema razloga, počela da se širi. Ja sam čak gledala onog Dejana Berića, znate da on dugo bio u bolnici i posle toga je stalno kašljucao. I ja mislim da je on neki vid toga i upotrebio, ali oni to kad prave, oni sad prave ta njihova, da kažem, veštački napravljen taj bacil, jer to je bacil tuberkuloze, faktički na njega ne deluju postojeći lekovi. Znači streptomicin koji je stavio tačku na tuberkulozu u većini zemalja, znači od... Ona više nije bilo ko sa... Sad je karcinom, nekad je tuberkuloza harala, pa su nje najviše umiru. I sad, faktički, vi imate tu situaciju da je jasno koliko je opasno igrati se i dati u ruke nekom drugom, pod čim smo mi faktički, da ne kažem, okupacijom. Mislim, nije samo Kosovo, za Kosovo je jasno, nego i mi smo. Da smo pod medicinskom okupacijom, vi ne možete u apoteci da kupite ni jedan lek proizveden u Rusiji. Ili na istoku, u Bugarskoj, Rumuniji. Znači, samo možete zapadne lekove, odnosno... U koje ne znamo šta stavljaju ove firme. Sva što je izlazilo na tim videima, ja ne želim da ulazim u teoriju zavera, ali sve je moguće. Tiroidna žljezda stvara problem. Ona je za radioaktivnost problem. Da li ona se aktivira u negativnom smislu kad ljudi imaju probleme i sekiracije emotivne prirode? Kako da ne? Znači, stres je glavni okidač, stres je glavni okidač za poremećaj funkcije štitaste žlezde u smislu hipertiroze. Znači, povećane njene funkcije. A povećana funkcija proizvodi, znači, ubrzani metabolizam, znači, naglo mršavljanje, onda ubrzani rad srca, povišenje pritiska, nervozu, tremor ruku, to je onaj fini, sitan tremor, što bi rekli plišani, i jednostavno nervozu, nesanicu i sve ostalo, znači deluje i na psihu. Sad, hvala Bogu, postoje lekovi, tako da mi te koji leta u tirotoksičnu krizu, to je baš ono, znači kad dođe do neke kulminacije, zato je treba prepoznati uvek na vreme, ona se leči. Ali ona ide sa recidivima i egzacerbacijama, ako je autoimuna. Ako je u sklopu te autoimunosti, znači vi imate period kad ste lekovima smirili i prestaje čovek da pije lekove, pacijent, a onda posle nešto se opet desi što vi kažete stres, nešto tog tipa, iz strah, nije bitno šta je, a mi živimo u svemu tome, jel? Nemate novca, nemate za hranu, teško živite, uzimaju vam stan, izvršitelji. Mislim, hiljadu je razloga za to. Da. Pa znate da je stres selidba? Selidba je stres, pa kažu nešto lepo, venčanje, kažu da je venčanje jedan od stresova na vrhu one top liste psihološke stresove. Znači sve promene u suštini, pa bile one dobre ili loše, predstavljaju stres, samo što imamo pozitivan, da kažemo, pozitivan i negativan. Kada sam bio slobodan momak posle razvoda, kad bi primetio neku damu svako večer lepu da je oko 10-11 sati na fejsu, ja sam je komunicirao. I onda sam pitao... Mudar čovjek. Vi imate, pa možete misliti škorpije. Kažem ja njima, gospođo, vi imate problem sa tiroidnom žljezdom. Ona kaže, da, otko znate? Pa kažem, znate,
Pa vi ste vidoviti. Pa nisam vidovit, nego mislim koristi mozak. Da. Znači, ako između 10 i 11, 12 na fejsu, znači nije sa mužem, pa je da. Svako večer. Da, pa da, jasno mi je, jasno I mi je, onda sam ja davao rešenje i oni su se oduševljavali. Kažem, probajte da izlečite tiroidnu žljedu, svaki dan uzmite kocku šećera i kapljite jednu kap joda. I ovde su se posle kraćeg vremena ili dužeg vremena... Da, kalijum jodice daje da suprimira to. Nema ga sad nigde, ne može se naći. Nema joda, jel? Nema. Ima samo ovog za spoljnu upotrebu rane i to, ali to nije to. Pa ne ono što se kupi, oni kapi, ono se kapimo, ono. Da, da. Ili ima taj da se kupi? Pa ima za spoljnu upotrebu, ne da vi progutate, da unesete u organizam. Ima neki jod koji je mešan sa drugim ovim cinkom i ostalim elementima, dobar za ovo. I to nije loše imati u rezervi, jer tu ipak ima joda. To su manje količine, sigurno, jer mi ne znamo, vidite sad ona prašina radioaktivna tamo bačena, eksplozija i tako dalje, koji oblak će da nam naleti u... Da, ono u Ukrajini što je bilo. Prema tome, kad se tako negde nešto desi, nije loše onda jedno vreme uzeti po jednu tabletu toga dnevno. Jer štitasta žlezda je osetljiva jako na tu radioaktivnost, ona je jedan od organa koji prvi reaguje. Znači, reagovaće oboljenjem. Da. A ovaj... Ne daj Bože kancerom, može i kancer da se razne. A zeolit, da li u vezi te ozračenosti nešto pomaže? On više detoksikacije. Znači čišćenje od ovih otrova što nas posipaju i svega ovoga. Koliko često sme da se uzima ona kašika zeolita? Pa da vam kažem, ja sam recimo jedno vreme uzimala svako jutro, kašikicu malu, do duše, i to malo hoće da vam, ako je na prazan stomak, izazove... Pražnjenje odmah, ali to pražnjenje prestane, ono nije patološko. A ne ide zeolit na kamen u bubregu da nastane? Ne, ne, ne. To vitamin D ide i ne treba uzimati čist vitamin D, jer on faktički povećava kalcijum u vašem organizmu, a povećani kalcijum se taloži, ili tako? A on može da se taloži u vidu kamenaca, znači u bubregu i žučnoj kesi. A može da se taloži što je najgore... na zidovima krvnih sudova i da on stvara ubrzanu aterosklerozu. Tako da svakako to nije dobro. Ali postoje takozvane, vidim da mnogi to uzimaju i ja, ima blaža doza od 1000 internacionalnih jedinica i jača od 2000. To baš ono u jeku infekcije. Kad smo ovo imali, ja sam uzimala taj od 2000, sad recimo uzimam od 1000. Ali pravim pauze, ne baš stalno, jedna kapsula dnevno, i on u stvari ima taj K2 vitamin koji sprečava zgrušavanje krvi. Znači, taj kalcijum koji bi se od povećanog unosa metabolita vitamina D-a, to je taj holekalciferol, odnosno D3, koji u stvari mi unosimo i njima unosimo vitamin D, ali nećemo previše, nije dobro ni previše, jel, rekla sam zbog čega, onda ovaj K2 kontradeluje i on sprečava to taloženje i stvaranje ugrušaka. Tako da ono što može da šteti, mi smo sa K2 otklonili. I to vam je sve kombinacije u jednoj kapsuli. Tibetanski lekari kažu da su Evropljani budale jer piju mleko i jedu sireve celog života. Kažu samo mačka i čovek piju mleko celog života, nijedna životinja to ne radi jer je to glupost. Jer kad pijete mleko, mislećete da ćete biti zdravi, vi u stvari oblažate krvne sudove kalcijom i sebe ubijate. Tako je. Dve popularne pića najviše ubijaju Coca-Cola, koja uništava jetru, i mleko koje oblaže krvne sudove kalcijom i ljudi umiru. Naša deca su mnogo pila tu Coca-Colu, pa i mi, mislim, naša generacija, kad smo bili mlađi, ja nisam, priznam. Oni su na litre pili to, baš su bile neke količine... Po 3 litra dnevno, samo tu Coca-Cola. I to uništava jetru. Pa kako da ne, to je dokazano, tačno na eksperimentu se vidi kako ona jetra nekrotizuje, kako se komada, da, da, da. Tako da, to nam je isto došlo sa zapada, kao i sve ostale loše stvari. Većina ostale loše stvari. Recite mi, uporedite mi način udvaranja muškaraca ženama danas i kako je bilo... Kad ste vi bili devojčica od 25-6 godina?
Da, pa razlika je. Ali stari Beograd, ja uvek kažem da sam ja rođena u pogrešno vreme, sam trebala u ono vreme starog Beograda što ste me pitali, znači još ranije, kad je romantika još bila prisutna, znate. Način udvaranja, pa čak i u vreme mojih roditelja, je ipak bio polako, što vi kažete, polako, postepeno prilaženje, udvaranje, donošenje nečeg lepog, ono što mi kažemo, ajde da se vratim na moju endokrinu, znači lučenje hormona sreće, endorfina, oksitocina, hormona nagrade, dopamina, znači onog što organizam u stvari traži. I ljudi kad su tako, oni ne moraju da dođu do konkretnog nekog spoja, da kažem do ovog sad. Čisto pretvaranje u jedno zadovoljstvo, pa nije bitno s kim, kako, nema emocija. Priznaje čovek, nije emotiva, nema emocija, ali to mu je bitno, partnerka zadovoljava, žena ima takvih po izobilju, retke su one koje nisu takve. Tako da muškarci su više bili alfa mužjaci u tom smislu, što mi kažemo alfa mužjak. Mislim, da budu zaštitnici, da ih doživljavamo na tonu priču, kao princa na belom konju. Ja sam na jednoj moj promociji pesama pitala žena, jedna pesma pa se pominje Vitez, pitala koga biste vi najradi izabrali, kakvog muškarca, bilo je dosta žena. Bilo i muškarac, ali i žena, sve su u glas. Naravno, tu je mogao da bude onaj alfa mužjak, znate, onaj Nabil Dovan sa onim svim i što bi rekli, kako ono kažu, oni... Mačo, da, šumari i ostali. Drvoseče, što kaže onaj novinar isto, što je stomatolog kolega. I Nenad, da, neš. Kaže, svi su za mača, ma nisu svi za mača, sve su u glas viknule viteza. Znači, ženama u suštini, iskreno govoreći, nedostaje vitez zaštitnik. Znači, neko ko će brinuti u njima, ko će ih voleti, to se podrazumeva, a sa tim onda dolazi jedan kompleksan odnos koji obuhvata i sve ostalo. Znači, kompletno uživanje, je li tako, u životu i sreće. I što vi kažete, cepter naočara i zalazak sunca, je li tako? Poslednje pitanje. Da li žene biraju muškarce ili muškarci biraju žene? Danas žene biraju muškarce. To je moje razočarenje. Jesu, ali to je razočarenje žena poput mene. Evo ja ću iskreno da kažem. Ja nikad nikog nisam jurila. Ja sam čekala da mene neko pozove, a ne ja da zovem. Shvatate, to je prosto, jer pravi muškarac tako treba da se ponaša. I mama je, tata obožavao mamu, on je njoj kao nešto pokazivao na tehničkom fakultetu matematiku, njoj je slabo išla matematika, njemu dobro. I tako, kroz taj prijateljski, drugarski, ona nije možda u startu bila toliko zaljubljena, ali on jeste, on je možda i više. I onda je to, ali je divan čovek bio, moj otac je ime Dobrica, šta da vam kaže? Šta je bio u horoskopu? Rak. I to su isto emotivne duše. Ja sam bik. A podznak vaga. E, sad mi dominira vaga i ja osjećam da se malo menjam. Ja sam sad dosta... Pa da, posle 30. godine... Sad bi rekli da, dosta ekstrovertna, bila sam možda više zatvorena. Ali dobro, dete, mirno, ja nikad nisam besnela. Moj racio je radio, moji roditelji imaju toliko para, ja nemam šta da histerišem na ulici da mi kupi tu igračku. Ja sam negde imala omjer koliko imamo i koliko oni mogu da daju. Recimo, moj brat od tetke, koji je previše razmažen, isto jedinac koji ja, mene su mazili i pazili. Ja sam već bila matora, meni majka mora pre spavanja da poljubi, zagrli i tako dalje. To je vrlo važno. Ja sam primila toliko ljubavi od njih, a tata je bio toliko požrtvovan da i posle šloga on je išao sa mnom kad ja vadim zub. Jer ja krvarim i plašim se. I onaj profesor tamo kaže, za Boga šta ste doveli ovog čoveka, da ga mučite ovde se penju u stepenice. A on kaže, neka, neka. Znate, ona se plaši mnogo. Ja sam se plašila krvarenja, ali stvarno imam problem sa tim krvarenjem od zuba. Mada sve je normalno, ja sam to uradila. Nego oni teško vade. Duboko korenje. Sitna žena, duboko korenje. Ko mamajka. I kad to izvuče, on meni razoruje tu. Napravi, razbuca. I onda to krvari, on mora da šije. Meni vađenje zuba, šivenje. Kažete poruku mladim ženama? Mladim ženama poruka je da nema ništa lepše od ljubavi i da svi radimo na tom duhu, da svi radimo, da budemo gospodari duše, da imamo dušu.
da ne dozvolimo da nam nijedan od ovih satanističkih sistema koji nam dolaze u ogromnim količinama i koji su nas kolonizirali, kao i druge vrste kolonizacije pod kojom smo ekonomske i ostale, jel, uzeli nam zemlju i sve, pa hoće i nas kao eksperimentalne zamorčiće preko Davosa, gde su našli, prišli i mi ćemo valjda biti jedna od prvih zemalja na kojoj će se eksperimentisati. To se sad nešto priprema, ali vidjet ćemo. Daj Bože da ne bude. Zavisi da li će oni propasti. Jer vidite da u financijama propadaju. Pa Amerika, da vam kažem, i Amerikanci trpe. I oni su pod okupacijom te, da je nazovemo duboka država, možda nije pravi izraz, ali ovaj, to je to. Tako da dok se oni ne uništi, ta hazarska mafija i sve to, ovaj, a to mogu samo Rusi, je li tako? Čuli ste. Ovo je emisija koju treba da podelite ljudima koji imaju dušu. A vi znate ko su ti. Budite kreativni, budite srećni, sačuvajte u sebi to i nemojte da vam je krivo što neko drugi ima mnogo novca, jer vi imate vašu čast, vaše poštenje, vaš moral i one najbitnije karakteristike koje ste sačuvali do kraja života. I otići ćete sa vašom besmrtnom dušom mirni. Bićete besmrtni. Znači, uz zdravlje narode i gledalci našeg Dejana Lučića. Nije teorija zavere, sve je bila istina, je li tako? Tako.